Ko nema Majliju? Slobodanka, Miodraže, istupite. Rekao sam da će oni koji ne budu imali Amajliju biti u velikom problemu. Kao i kod svakog brodoloma. Neko se spasi, a neko ne. Amajlije koje ste našli su vaš život na ovom ostrvu. Oni koji ih imaju obezbedili su ostatak svog života koje će provesti ovde. Oni koji ih nemaju odmah napuštaju Survivor i vraćaju se za Srbiju. Limun, a?